A sada mi da popričamo ono što se zove 8. marta na neki drugi način. Poslovno udruženje žena, je tako, udruženje poslovnih žena EVE, postoji evo već punih 10 godina, to nisam ni sam znao, znači 2006. osnovano. Ljubica Marković je moja stara prijateljica, drugarica, srećali smo se po mnogim sastancima i gde sve nismo poslom, naravno, putovali. Vi ste nekako alfa i omega cele priče, želim vam da lepo provedete danas dan, pa nek vam dan poče bar sa jutarnjim programom televizije Valjevo Plus. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lepo. Hajte malo da popričamo o ovom poslovnom udruženju, kakvi su rezultati, kakva je ideja bila kada se krenulo i dokle se sada stiglo? Udruženje poslovnih žena EVE izraslo je iz jednog saveta za žensko preduzetništvo Privredne komore Valjevo i to je bilo neko početničko vreme organizovanja ženskog preduzetništva u Srbiji, ali na novim osnovama, na nekim postavkama koje su polazile od misija, vizija, strateških planova i dokumenata svih udruženja. I mislim da je to bilo i vreme jednog uspostavljanja drugačijeg funkcionisanja celokupnog sistema organizacija civilnog društva, koje su počele da traže svoje mesto u svetu profesionalno orijentisanih pojedinaca koji imaju nameru da se udruže oko istog cilja. To je bila jedna grupa poslovnih žena koje su zaista želele da pre svega afirmišu žensko preduzetništvo kao tako i mi smo taj neki prvi period od osnivanja, pa možda prve 3 godine, potrošile na to pozicioniranje i traženje svog mesta i povezivanje sa ostalim udruženjima, stvaranjem takozvane ženske poslovne mreže koja nam je zaista mnogo pomogla kasnije da realizujemo i neke programe i projekte u koje smo se u narednom periodu upustile i sa kojima danas evo ispunjavamo ono što se zove naša delatnost i naše funkcionisanje. Koliko imate članica? Udruženje poslovnih žena EVE na spisku ima sada 201 članicu, ali naravno kao i u svim udruženjima, na kraju krajeva i sa asocijacijama, uvek imate nekih 30% onih koje su zaista aktivne, na koje se uvek možete osloniti i sa kojima možete raditi. Negde 12 volonterki koje stalno cirkulišu u udruženju i nešto rade po razno raznim zadacima. Imate nekih 50% članstva koje povremeno dolazi, povremeno se interesuje i naravno uključuje onda kada su teme aktuelne za tu grupaciju. I konačno nekih 10% žena koje se prosto vode na spisku kao članice, ali ne može se reći da su aktivne. Mislim da je vrlo važno prepoznati u članstvu perspektivu. Dakle, okretati se onoj ciljnoj grupi koja može da bude, da tako kažem, grubo, ali jednostavno tako je, od koristi za udruženje. Znači, mi smo shvatile da smo prosto potrošile onaj kapacitet udruženja u smislu iskusnih preduzetnica koje mogu da se organizuju, da se povezuju, da imaju iskustva u poslovanju i da budu mentorke u nekom poslu. Ali je se osetio nedostatak podmlađivanja članstva i mislim da nam je to mnogo doprinelo da evo sada u najnovijim projektima se baš pozicioniramo sa novim mladim članstvom i u projektima koji se odnose na mlade i za mlade. Svako udruženje, dakle, ima dva cilja. Prvo, da stekne određeni status i određeno mesto u društvu ili u privredi i svakako da sa tog nekog globalnog na neki unutrašnji nivo, dakle, na lokalni nivo uđe u priču, dakle, i da pomogne samim članicama ovog puta, je tako? Pa, da li ste i zadovoljni pozicijom koju sada zauzimate kao udruženje i koliko ste uspeli da vašim članicama, ali onima koje nisu vaše članice, pomognete da ostvare određene ciljeve, poslovne i svake druge? Rad u nevladinom sektoru nimalo nije jednostavan i lak i mislim da se organizacije civilnog društva uvek suočavaju sa osnovnim problemom, a to je problem i svih poslovnih subjekata, to su sredstva i budžeti. Mi smo počele od projekata kao partneri na projektima. Dakle, imajući u vidu sopstveno iskustvo, boga mi nekih dobrih 5-6 godina bili smo partneri Udruženja poslovnih žena na velikom broju projekata. Mislim da kada bismo sabrale da smo negde prošle preko 120-30 projekata u raznim varijantama podrške ženama i ženskom preduzetništvu. Počev od agrobiznisa i podrške ženama koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom do turizma, do nekog generalnog nivoa podrške preduzetništvu žena Srbije kroz edukaciju.
i mentorstvo i konačno do nekih novih projekata koji su se odnosili na inovativne programe u ženskom preduzetništvu. Mi svake godine i ova godina je takva, imamo orijentaciju i to je deo našeg strateškog plana da se pre svega bavimo lokalnom zajednicom, dakle zajednicom u kojoj živimo i uvek konkurišemo na pozive grada Valjeva za podnošenje projekata jer to prosto predstavlja i afirmaciju naših aktivnosti koje činimo na nivou grada. Mislim da je osnovna funkcija svakog udruženja pre svega da se pozicionira u lokalnoj zajednici i doprinese afirmaciji delatnosti na tom nivou. Ove godine smo ušli i u neke nove oblasti, saradnje sa mladima, sa decom, nekoj realizaciji lokalnog akcionog plana za rad sa decom, tako da mislimo da preduzetnice i poslovne žene imaju šta da pruže i pokažu zajednici u kojoj živimo. Kada je reč o konkretnom članstvu i podršci poslovanju samih članica, počev od poslovnog povezivanja, pozicioniranja, podrške u izradi nekih akata, u razrešenju nekih konkretnih problema, tu smo uvek otvorene i kao što je poznato mi imamo sada i kroz jedan projekat koji je upravo završen, mi imamo rok još, mi smo ga završili u decembru, iako je trebalo u maju, ali mi smo bile brze. Pre roka. Pre roka smo završili jedan dobar projekat sa Fondacijom Trag i USAID-om i formirali na Poslovnom fakultetu Valjevo poslovni inkubator za početničko preduzetništvo žena i mladih. To je jedan sada dobar ambijent u kome sarađujemo sa mladim preduzetničkim studentskim timovima i sa ženama koje započinju posao. I to je konačno i mesto gde možemo otvoreno i vrlo efikasno da pomognemo svim našim članicama i svim onima koje negde očekuju da budu podržane u nekom poslovanju sa naše strane. Rekli ste dva pitanja. Prvo, dakle, malo pre ste rekli da sada ste nekako više okrenuti i na lokalnoj zajednici, posvetit ćete pažnju upravo tom poslu. Koliko lokalna zajednica vama posvećuje pažnju? Mi imamo dobru komunikaciju što se tiče lokalne zajednice grada Valjeva i mislim da mi smo u prošloj godini pa jedno 5 projekata zajednički podneli dokumentaciju kao partneri, jer vrlo često mogućnost da konkuriše na određene projekte ima nevladina organizacija. I mislim da smo tu izrasli u jednog ozbiljnog partnera koji ima jednu dobru orijentaciju i dobar cilj pred sobom. Ima nešto drugo, a to je da postoje prosto navike donatora da određenim područjima i određenim čak i organizacijama civilnog društva daje prioritet. Nažalost, Valjevo nije u toj poziciji i mi se uporno borimo sa gradskom upravom da dođemo u poziciju, na primjer, Zlatiborskog okruga koji vrlo često, kada su u pitanju projekti nevladinog sektora, dobija donacije. Prosto su razradili sistem, prepoznati su kao kvalitetni nosioci projekata i mislim da kad mi dođemo u poziciju da dobijemo neko od projekata i mi ćemo dobiti to zeleno svetlo koje će nam uvek govoriti aha, to su oni koji dobro sarađuju i dobro rade. Mislim da je to partnerstvo vrlo, vrlo važno i za nas kao udruženje, a i za gradsku upravu koja negde treba da se okrene veoma jakom nevladinom sektoru koji, koliko znam, sve više jača u Valjevu. Drugo pitanje je, dajte nam malo pojasnite, dakle, na konkretnim primjerima šta to znači kada se jedan projekat završi, kada prođe taj projekat, dakle, konkretno, kako pomažete vašim članicama, članicama vašeg udruženja? Projekata je bilo različite sadržine. Ono čime smo se bavile možda u prošloj godini najviše, to je podrška inovativnom poslovanju. Mi smo, na primjer, kroz 2 projekta koja su imala baš taj inovativni sadržaj, afirmisale pre svega omladinsko preduzetništvo. Imali smo 2 sjajna studentska tima sa Poslovnog fakulteta Valjevo u projektu koji smo radili sa Nemačkom organizacijom za podršku i pomoć GIZ-om. I predavači i vođe tih projekata bili su profesori Darmštatskog univerziteta. Naši studenti bili su među najboljima i ta 2 tima osvojila su u takmičenju 2. mesto. Naravno, prvi je bio fond, čini nam se više zbog jednog nastupa koji je na tom fakultetu razrađeniji nego što smo
mi, ali kad pogledate da je to fakultet iz Beograda koji ima mnogo više šansi da se pokaže i prikaže, i jedan fakultet iz Valjeva sa decom koja mnogo rade, ali malo imaju prilike da pokažu to što znaju, onda je to veliki plus. Da vam neko iz Nemačke ko je došao i prosto vam ponudio da radi tu edukaciju online, a Srbi se začudili kakva je edukacija online sad u projektu, da su zaista dali najbolje ocene našim preduzetničkim timovima. Mi smo, na primjer, uspjeli da te preduzetničke timove vežemo za udruženje i da stalno nastojimo da ih ima što više i da prosto uđemo u taj sistem preduzetničkog obrazovanja i da kroz druge projekte koje planiramo za naredni period sve više razvijamo mehanizme i alate kojima bi mladim ljudima mogle pomoći da se odvaže i budu preduzetnici. Jer ono što kažu članice našeg udruženja, najbolje jesti sopstveni hleb, ne biti zaposlen. 10 godina je jedan sasvim dobar i dovoljan period da se sublimiraju neke stvari. Pokušali smo za ovih nekoliko minuta da to nešto i pomenemo, ali naravno moramo popričati za kraj našeg razgovora kakvi su planovi. U vašoj posljednjoj rečenici ste nešto i već nagovestili. Šta dalje, kuda dalje će se kretati poslovno udruženje, udruženje poslovnih žena EVE? Naši planovi, mi imamo dokument, strateški plan, ali ono što ukratko mogu da kažem, mi smo vezane za lokalnu zajednicu i imamo već isplaniranih 5 dobrih projekata u različitim oblastima od ekologije do podrške deci i mladima, a ono što je posebno za nas značajno, to je internacionalizacija našeg rada. Mi jesmo bile i samo nastavljamo jednu liniju povezivanja sa međunarodnim udruženjima žena. Mi smo članice Balkanske asocijacije poslovnih žena i tu smo bile aktivni i jedini možda član sa područja Srbije van Beograda koji je učestvovao u tom projektu. Veoma ponosno što se eto, ime Valjeva našlo među svim zemljama okruženja. A konačno mi razvijamo i sada jednu veoma intenzivnu aktivnost u saradnji sa Kosovom i evo, nekako smo dobile predsedavajuću ulogu u forumu Žena Srbije i Kosova. Forum Žena Srbije i Kosova je pozicioniran u Komori Srbije i mi za 21. do 24. mart planiramo jednu veliku međunarodnu konferenciju koja se održava u Prištini i Biznis inovacionom centru Gračanica, koja će povezati poslovne žene regiona. Dakle, prijavljene su žene i Bugarske, i Turske, i Albanije, i Makedonije, i Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Tako da naša ekipa iz Valjeva sa 6-7 preduzetnica odlazi u Prištinu i mi ćemo tamo nastaviti dalju saradnju i izradu tog programa naših daljih aktivnosti, jer je Privredna komora Kosova partnerska organizacija sa Privrednom komorom Srbije. One su potpisale memorandum o saradnji i u okviru toga nastavit ćemo dalje put biznisa, jer biznis je univerzalna kategorija, poslovanje i poslovni interesi ne poznaju granice i veoma je važno da shvatimo da je to prioritet poslovnog sveta. Želim vam srećan put kad budete krenuli na ovako, se ne vidimo, dakle, do tog marta kada budete krenuli na taj veliki forum u Gračanici i znam, želim vam uspešan rad, vidjet ćemo se, nećemo čekati da prođe još 10 godina, vidjet ćemo se mi, vi zaista i vaše udruženje imate, što da kažete. Hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Hvala.